konferenciji za medije u Sandžačkoj demokratskoj partiji bilo je rečeno o neophodnosti usvajanja budžeta za narednu 2013. godinu, zahtevu SDA Sandžaka za ukidanjem pomoćnika gradonačelnika, kao i smanjenju broja članova kabineta gradonačelnika, ali i o štrajkovima u javnim preduzećima i isplatama zarada. Rok za usvajanje budžeta za narednu godinu je sve bliži. Neodržavanje sednice gradskog veća na kome je trebalo da bude usvojen samo može pogoršati i onako tešku situaciju u gradu, rekao je predsjednik Sandžačke demokratske partije Rešet Hodžić. Zahtev SDA Sandžaka da se funkcija pomoćnika gradonačelnika ukine, Hodžić je okarakterisao kao neprihvatljiv i pogrešan. Moj je predlog da oko sastava pomoćnika koalicioni partner povede malo računa da li je izabrao prave predloge, da li postoje nekakvi drugi, treći ili peti ljudi koji su spremni da rade kao naši pomoćnici, i mislim da je upravo oštrica da gradonačelnik sa pet pomoćnika u predstojećem periodu može apsolutno lako, brzo i efikasno da funkcioniše u određivanju nekih novih stvari i projekata. Komentarišući zahtev SDA Sandžaka koji se tiče smanjenja broja članova kabineta gradonačelnika, prvi čovek SDP-a smatra da je to tehničko pitanje i da se broj može smanjiti. Kabinet gradonačelnika je jedna velika sekretarica sa više članova, kako bih rekao, i tu ako je 11 ili 12 trenutno, sve to može da se sreže na pola ili bilo kako, tako da i tu smo napravili nekakav dogovor i mislim da to ne bi trebalo ukoliko neko dobronamerno traži da se to smanji, ali mene je straha ako i to uradimo, sve ćemo to da uradimo da ne dođemo do nekakvog novog spiska sa novim zahtevima i novim željama. Jedna od tema današnje konferencije u Sandžačkoj demokratskoj partiji bili su i štrajkovi u vodovodu i gradskoj čistoći. Prema Hodžićevim rečima, štrajkovi nisu način da radnici ostvare svoja prava. Znam da je teška situacija, znam da je ljudima u gradskoj čistoći u vodovodu vrlo teško, također i u toplani. Znam da plate nisu neke, a da po ovim nemogućim uslovima, da tako kažem, mora da se odradi taj deo posla od koga zavisi funkcionisanje grada, ali također mislim da štrajkovi nisu put i način da se dobije ono što tim ljudima pripada. Pokušat ćemo na sve moguće načine da zadovoljimo radnike, da budu u boljem položaju, da im se nadomesti sve što im se kasni, ali me jedna stvar zabrinjava i čudi, da se štrajkuje u preduzećima jedino gde su direktori i sastava Sandžačke demokratske partije. Bilo bi mnogo da je slučajno. Takođe, evo, potvrdit ću činjenicu da i u direkciji i u Sportskom savezu i tamo su teške situacije i tamo je problematika i oko plata i oko preživljavanja, pa se tamo ne štrajkuje. Ne kažem da treba i oni da štrajkuju, ali kažem da treba da se sedne za sto i osnivač, i štrajkački odbori, i menadžment preduzeća, da se u narednom periodu rešavaju stvari za stolom, a ne na ulici. Hodžić je posebno komentarisao i štrajk u gradskoj upravi, rekavši da je neprihvatljivo da ljudi koji su na određen način privilegovani da rade u gradskoj upravi, štrajkuju i da sumnja da je motiv ovih štrajkova, kako je istakao, socijalno-političkog karaktera. Na kraju, prvi čovek Sandžačke demokratske partije poručuje da predstavnici ove političke opcije neće dopustiti da grad Novi Pazar dobije prinudnu upravu, te da će SDP sprečiti da se to desi. To je nešto što je za nas neprihvatljivo, to je nešto što mislim da nije normalno da neko želi da mu se desi i to je nešto što ćemo probati da sprečimo po bilo koju cenu. Mislim da i od 47 odbornika i od svih ljudi koji su ovo uključeni će se naći 24 koji će ga usvojiti. Ali nije ista obaveza i nije ista odgovornost odbornika pozicije, sa pozicije vlasti i opozicije, to moram da odvojim, ali evo, javno ću da uputim sa ovog mesta poziv da bi dobro bilo da svih 47 odbornika u gradskoj skupštini usvoje ovaj akt kao nešto što bi trebalo da bude smernica, malo restriktivno, malo socijalno ili bilo kako, da probamo da preživimo naredni period i 2013. godinu, koja sigurno neće biti ni malo laka. Kompletnu konferenciju za medije Sandžačke demokratske partije pogledajte večeras u 22 sata.